ono tvoje šulje. Kad sam ja tako išao, majke ti ove. Ja tako nisam išao nikad ni trebalo. A jebo se. Kad sam ja tako išao, majke? Ona glava. Glava, a? Ko ne cijelo normalnije, što je kad je skinuo ovo zelenu srna. A? Do piške. Kad se napravi Zolin scenarija, kakva budalaština, a? Umirio malo da se čuo. Brate, non stop da on... pričam. Ja joj kažem, neće ništa dure, samo se smiri, samo ga pusti. Reći da bilo šta i uradi, ti pokaži da si jačao od toga. Rekao sam je to. Problem. Ako da uradi nešto, ništa. Ako uradi nešto isto ovako kao ja. Šta, reš, šta misliš kako je meni već? Meco! Jel se tušira neko tamo? Gde si? Sad ću ja. Ideš ti, ideš ti prvi, Bucko. Idi prvi da se kupaš. Ali nisi bio kod reporterki. Jesam, rekao sam joj. Znaš koliko je hladno. Čekaj, bebici, ti si mu omiju. Dobro. Sad će dođe da... da upale. Em. Šta ću ti izvjeti? Slađana! A gdje vam sam? Ali najjače šta kaže? Da ne bi pisao knjigu, snimit ćemo film. Daleko bilo. Šta? Ko? Evo, ček, skloni do traka. A? Pa nisi čuo ko? Čuo sam. Kaže, sam se osušila da jedem nešto to. A što sam jadna, ne razumem? Ko je bilo u Brazilu, druži? Pa ne, nego, kažem nekom čovjek da sam se osušila, gledam što. Što, što? Ti odmah. Si došla me vređaš ovdje? Uži me, oprosti. Leči svoje komplekse na meni. Znaš ti sad u kojoj sada babici situaciji? Pogledaj ovo. Sad ja sam završio s njom odmah. Mene sad strah priča. Zbog njenog dobra, ne zbog mene, nego kao što će ona sebi učiniti. Ako ja popričam s Milkom, ako ja sad s nekim uđe u neki razgovor, ako su u rehabu skupi neka ekipa, kao kako će ona odreagovati? Kao da li će plaka, da li će kuka, da li će tu napred nekome problem. A to znači da ti je stalo do njene? Ne, nego, znači ono, ja nisam zao. Pa to je tačno, to je jest. Vjeruj mi, nisam zao, ne želim nikome zlo. To znam. A opet, sebe sputavat da bi drugome bilo dobro, čemu i davanje lažne nade. Treba uvijek hardcore. Hardcore te jedino može iz... Vidiš ti, da je tebe Miljana polako masirala, tebe bi to sjebalo. Ovako je striktno otišla odmah sa Zolom, rekla da ga voli, da tebe ne voli, to te ojačalo. Misliš da je tako? Jel, Marija, je li ti bio problem sad da razgovaram sa Milkom? Ne bi.
koju pravi razliku da sad ne pričam s nijednom djevojkom? Ti znaš da, okreni se, znaš da s nekim neće biti u vezi. I znaš da mene to ne zanima. Janjuše, jebate život. Ko da mi pomozgu s tim. Loš čovjek. Šta? Kakav čovjek? Nije rekao da će da ima nešto, nego da priča samo s njima, da komunicira. Nije rekao da će da ima bilo šta. Pomeri se, dijete! Vidi ga, lemurčano, vidi. Zeban. Zeban. Teravno da se nerviramo ovdje u zemlji. Dragi Marko, DNK i divna DNK. Ko su ti? Zajedno. Ko su ti, maj? Sada sam kaj se ti, Đubre. Zapamte si šta sam ti rekao. Jel? Čevo krpa. Ej, Janjuše, tražimo sutra zadatak od drveta. Ja i ti da dobijemo takija spot. A za uzvrat ćemo drvotu dati da ti i Maja glumite divnu i Marka DNK. Cijeli dan. Ne, ne. Ja ne glumim ništa. Janjuše, Janjuše, jel može ovo? Ja neću. Da nam drvo da spot takijem, ali ti i Maja morate glumiti divnu i Marka DNK cijeli dan. Ne, ne, nećemo baš te stvari. Može nešto, nešto drugo, da li to... A da, znaš kako bi glumili to? Maja bi glumila divnu ne. DNK. Ne. Ti Marka. Jedino ako ćeš ti da budeš Marka. Ne, Joške, Majanko, ti si divna. Daj mi ovu dašku, već. Bebica mi bude bana. Ja ću to pošli kuću, ja to znam. Ja znam da to njemu si. Ja to znam. Neću. Ne znam što me mrziš toliko. Ja vidiš ti što ona je. Neću liš kući, šta ti je? Neću da te pošli. Imam ja, ali pošto nisam šarmantan, što? I njoj da bataš... Ti komentarišiš nekog sa kim sam se ja tukla juče. Đubre je jedno. Sprze, sajde, opusti se, posto šta ti je? Zla korona, opusti vidi. Se. Balerko. Zla kokopne mjež. Kokopne bez ovog. Svatka je mala, uzit ću neke mala stvari. Je, mala je i skoro film. Uzit ću neke stvari pa ću da je dam. Žao mi. Devojčica, onaj dete, što sam ja znala sa 17 godina? Razumeš, jebi ga. Nije ni to malo, evo te ću sad 27 godina, ali ima 17. Kuš, bebice, mene sputava, ona druže u reality, ja bi malo zakuvao, pa bi se malo povukao iz reality, pa bi malo poigrao se. Vidi, ej, ali ja, mene boli koji pa bi se malo poigrao s mozgom, pa bi malo komentirao, pa bi se malo sprdao. Pa slobno, pa da izgubim vrijeme, dosadno mi je, dosadno mi je. Evo igri se. A da ti napraviš cirkus? Jel imamo dobro? Što ću malo Milku, ovo ono, pa joj sutra reći, jebi ga, izvini Milka, ono, mamu, pamu, evo, zi rehaba. Niko ne može biti u rehabu toliko dugo koliko je bila Lemonica. A ti bi žela, Niko. A ti bi žela... Milka, dan dva, Dan dva, da jebiš nekoga, ja to da ti opustim. Kako ti, kako ti nije žao? Viš da Milka, evo te prodajem nekoj sir, evo te u slobodno vrijeme. Ništa, što rad? Onda malo još ovog poliranta da se raskrinka. Viš ti ko je on Đubre, bebica? Nemoj da je pričaš, to je zajebno. Znala, bebica, dozvrlo, nemoj da je pričaš to. On hoće mene kući da počinje. Može, evo, bebica, neće, ako mi je to cilj. Neće, 100% neće. Ako mi je to malo prije sam rekao, to sam se iznervirao. Ako mi je to cilj, da Bog da umro. Juče kad je došao prvo, pitalo gde si. Ne znam da bi stavio tamo.
Kako bi se ona namutila? Ne problem, mi će ona zvore vidjeti da o meni radi. A njoj je smiješno, smiješno. A ona mi sad pala od smeha, razumeš da nije ovako sad situacija. Da smo je i ona sad zove, da ja ovo pričam, ona bi umrla. Pa znam, pa vidi se po njoj. Ne, a mi, ja nju kad zovem u rekam, ona ide na guzicu u rekam. Ne može. Ima senzor. On me ne mrzi. Ne mrzi. Brate, evo, pusti me da se izludujem 10 dana i družit ćemo se. Ja nisam tvoja. Šta ti znači, to ne spodim da je veze, pusti me malo. Vidiš ti što ora. I onda kažem na kraju, cure, doviđenja, idem se družiti s mojom lemoricom. Ne, ja nisam tvoja, čekaj. Ti do tad ti, Marko, DNK se zajebao. Ne interesuje me. Svataš? Ne interesuje me. A što nemaš glumila divu DNK? Neću, mogu s tobom da glumila. O Marka DNK. A što? Šta su radili na njih? A? Ne znam da me osnovu da... Maško, ajde, slušaj, tražimo takvi spot da dobijemo. Ti, Maja, glumite cijeli dan Marka i divnu DNK. Ne lupete mu, da lepite. Slušaj, znaš kako sam došao na tu ideju? Ovako, ne mogu da kažem slučajno kako mi si došao. Mislim, reći, boli me kurac. Neću. Nije mi pravo, ovako ide divno, ovako. A neće me osudi narod ako kažem. A? Gde ću? Bole na leđa, idem od sobe. Dođi vam, Majo, Majo! Sija tu moro. Tu moro. Dalje, evo. Ja vidiš ti šta radiš. Ajde, probaj to dok ti se. Ne, što se izvam. Što? Jo? Pa ne mogu.